Ima jedna izreka koja glasi: nije li smiješno kako se dan za danom ništa ne menja, a kad pogledamo nazad na naše djetinjstvo, sve je drugačije. Ja sam sad gledala kasetu, to je snimak mog drugog rođendana, znači iz 1998. godine, i sve je drugačije. I današnji video će da bude malo goca od 2 godine youtuber. Ajde, krenemo s videom. Čekaj, tako, polako, polako. Tam, ja puno, ajde, ajde. Čekaj, da bako ostaje, da baka sakrije da nam ne ukradu. Čak ijemo da ne ukradu. Ti ne ukradu. Kako je to? Otvori, otvori. Ajde, otvorit ćemo. Uraj! Pa šta je to? Pa svega ima goga. Svega. Side eye! Da, ovako se pitate što mi ljudi donose uskršnje jaja na rođendan. To je zato što je meni rođendan 21. aprila. Oko tog datuma je uglavnom negde uskrs, pravoslavni uskrs. Ljudi su mi uglavnom donosili jaja za rođendan. Logično. Gdje je Zek? Šta radi Zek? Bogače! Evo, 1998. godine izašla pesma Caki Cale od Sneki. To je ta godina kad sam ja slavila rođendan i očigledno sam naučila pesmu. Inače, kad sam bila mala, tako volala sam da nastupam pred drugima, da recitujem pesmice, da mi drugi aplaudiraju, kao što ste mogli vidjeti. Što Google radi, vidi je. Ja ga vidim mrve, sve jaje. Sve, pa vidim da radi Boga. Što Boga radi? Jao, Boga. Sad je snimajte, kad bude velika, da vidi kakva je bila. Što radi? Što je to? Pa jaje. Što radiš? Što radiš sa jaje? Prvo ti izmrljao. Jao, go. Šta ima tu? Jaja. Daj pokupi jaje. Pokupi se. Ajde. Evo sad kad sam velika vidim koliko sam bila bezobrazna. I ja sam mrvila jaja po tepihu. Da meni sad tako neko uradi nešto na tepihu. Kraj, brat. Da, inače imala sam običaj da cepkam stvari, da ih mrvim, to sam volila da radim. To volim i dan danas, tako da iskreno ovo me ne čudi. Mada čudim što sam to radila pred gostima, tako i pred kamermanom, ali ajde. Htjela sam tako pred kameru da napravim malo dramu, znaš, da bude prank. Ja sam inače prankovala ljude sa 2 godine. Ajma, mene smi, ajde. Dobro! Ajde još samo da prođem. Jaaa, košaj! Kako se zvala ta devojčica? A koga? Šum je bio strašni. Vuk. Vuk je pojeo? Baku. A što je Vuk opukao? Bakinu? Bači. Tu kameru. To je bilo 98. godine i evo me sad 2023. pred kamerom, pričam priče u kameru. Kao što sam rekla na početku videa, tek kad vidimo svoje djetinjstvo, kad se prisjetimo njega, kad se vratimo u njega, vidimo koliko je sve bilo drugačije. Ja sam imala frčka u plavu kosu. Našla sam još jedan snimak koji ću isto da ubacim u ovaj video, a u pitanju je doček nove godine 1999. na 2000. Znači čekala se 2000. godina. Ja se toga ne sjećam ovako iz sjećanja.
imam snimak, ali ono što znam o tome jeste da je puno ljudi bilo uplašeno tada, nisu znali šta da očekuju novog milenijuma. Ja sam tada imala 3 godine, pune 3, skoro 4 godine. 2000. godine je Britney Spears izbacila pesmu Oops, I Did It Again. Bon Jovi je izbacio It's My Life, tako da bila je dobra godina za muziku. Iskreno, jako mi je zanimljivo da vidim snimke iz tih godina koje se ja ne sećam, jer realno ne sećamo se ničega, da kažem, do 5. 6. godine. Tako da, jako mi je zanimljivo to da vidim kako sam ja izgledala i kako sam se ponašala. 2000. godinu sam dočekivala kao na nekoj mini žurci gdje je bila muzika i druga deca, svi su igrali, i to je kao ona moja prva žurka. Ima se 3 godine. Side eye. Drugari moji mali, dobro vaš naš moj smo dečije, nove, koje godine drugari? 2000. godine! Pravimo žužbu za ovu veliku 2000. godinu. Se spremni da napravimo pravu žužbu? Žužbu, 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 jedva se vas našao, ovdje gore za malo nisam pao, molim vas. Deda. Da ne bude pošle, da nismo ništa obećali. Lepi moji, predstavam nova koja... Se ljubljava malo, gore rukici, gore rukici, gore rukici. Sve najlepše u ovoj 2000. godini, da puno porastete do sljedeće godine, znači da izrastete ovako kao jednoka. Dragi drugari, hvala vam lepo, bili ste sjajni, vidimo se sljedeće godine. Trinić, Boško i Gordana. Bravo! Za kraj imam još jednu izreku. Starenje je obavezno, ali odrastanje nije, tako da ostanite deca što duže. Meni je baš bilo lijepo da se vratim u ova vremena preko videa, iako se ja ne sjećam toga, znam samo preko videa što se dešavalo. I dalje sam slična osoba kao ta mala goca od 2 godine, samo nemam frčka u kosu i tamnija mi je kosa. Nadam se da vam je ovaj video probudio neku nostalgiju. Ljudi koji su stariji od mene, malo ili malo više, sigurno se sjećaju ovih vremena dosta, dosta, dosta više nego ja. I nadam se da time što ste vidjeli ovo na mom videu će vas vratiti u ta vremena. Prokomentarišite mi čega se vi sjećate iz ovih vremena ili iz nekih prethodnih vremena kad ste vi bili deca. I imam još jednu stvar da vam kažem. Deca nisu samo nevina i znatiželjna. Ona su optimistična, vesela i stvarno srećna. Deca su u suštini sve ono što odrasli žele da budu.
tako da budite dete. Ćao!